Hej ljudi, dobrodošli u još jedan video. U ovom videu ćemo igrati Brawl Stars. Možda vi volite Brawl Stars, možda i ne volite, ali u ovom Brawl Stars ćemo igrati malo showdowna soluze. Idemo iz bula. Idemo, možemo do Victory Royale. To je Fortnite, pa nemojte se končiti. To bas! Uvijek ima 4900 health. Uvijek nema ni dobar range. Ne dobar li. Uvijek ima spor reload. Dušanca. Dušačka. Možda je jak lep. Sam tek počeo igrat s bulom. Hej, jump, šta briga za Fortnite? Da sam više u Fortnite nego u Brawl Stars. Yes. To nešto tupu. What the hell je ovo? Vidiš fanguse? Ono su tupu. Još sam Amber 1. Ben kapat ćemo bula, vrši lik dobro. Evo je Brawl Box. Ništa novo, uvijek je ovak ništa novo. Da ga spektatamo mog brata. Nećemo ići uživo, skoro da imamo 1000 subscribera, pa se molim vas ljudi. Želim te i 1000 subscribera. Trebaju mi. Možemo ići live, ali ja odbije, zato što mi treba 1000 subscribera, pa želim ići nekad live. Nikad nisam išao live. Molim vas, skupimo 1000 subova, zato što želim ići live. Kada igramo igre, da gledam Honor League. Slušaj, vidimo brata mog, baš mi dobro ide. Leon, to je Leon je Bull, taj lik. Kenan nisi ti. Oni ga ne mogu ni reći. Ajde, nema puno helpa, ajde. Nema, daj, dopusla sam Nika, bio ti ravno ko tebe. Rusijani, vi ste glup. Ma daj. Hajde ga zajedno Brawl Stars. Hajde!
dobro. Ajde ti izaberi. Ne, aj uzmi broko, uzmi. Da snima. Yes. Ron and Beauty. Zašto sam? Odigrat ću nekoliko rundi s tobom pa ću prekim video. Idem, mi ne smije biti veliko ne možemo jedno odigrat, pa prekim. Sam da odigram ovo. Ja imam vrlo dobru moć. Eno ga. Da. Bravo, šot. Ću ići prema sredini. Evo ga. Želarali djevojčicu. Nemoj na to. Nemoj na to bilo samo. Evo, treba svi. Ko si? Ti si. Možemo zajedno. Eto. Dođi malo kinti. Ne, mrtav sam ja. Zajedno smo. Samo je pajal stvari. Ej, joj. Ne znam baš. Da. Ne mogu. Aj, bit će to. Aj, odigrat ću još jedno. Time for trouble. Time to blossom! Hello! Jess will fix it. To je dobar tim. Prilično. Ne vidi nikakvog topa. Sjećaš se da ja ga mogu pratiti? Pa će on. Eno ga nije to i onaj tim. Leave me alone. Konačno sam volju Bravo Stars, LOL. Imaš gold drop. Nije clickbait. Ajde dođi. Evo likove. Ovo mi je prvi put igrajući sa... Ovo to te brže hila ili šta? Ja mislio sam bulova. Ajde, pazi, Rosa iza tebe. Za malo ću izgin. Šeli me gađa, neću da se bježim, dolazi mama rani. Ne, to je showdown. Ja ću pokoj, rekao ti. Mogu ti je imao i turet, tak da... Jes, baš dobro. Ma daj, nisam još ni rank 15. Rank 14. 8, sad će biti 9. Ne mislim na to. Pa rekao sam ti. Tu. Usko imam next go, special 11. Ajde, gdje ćemo još jednu rundu pa ću završćati. Care of the weeds. Baš biti. Šta? Molim vas ljudi, joinajte ovaj klan Toxic Legend pa da igramo zajedno. Kubi email kod... Da budem bot. Nemoj, budi Jesse. Da, jer je vrlo. Da budem Pokemon noći. Ne. Mogu igrati od Rosa. Dosta ćemo još... Jess will fix it. Slučajno sam isključio pričanje bio. Ajde idemo. Prosto ako me niste čuli, ako sam još slučajno. Joinajte klan Toxic Legende. Nemam pojma spela. Nemoj. A, team doll. Nemoj ići na to. Ne. Odigrat ćeš ovu rundu. Ja neko odigrat ćeš ovu. Aj, livat ću. Ja ću livat pa hajde. Time to take care of the weeds. Na box, nešto sam dobio. O, to sam ja sve poslao. Zavio ti. Ok ljudi, i vidimo se u sljedećoj epizodi. I čao! Dobro, ljudi, još jedna
epizodi Omara Gamera. U današnjem videu ćemo pucati jedan metak iz ovog hunting rifla ili vazdušne puške i onog. Imam mini